Da li ste znali da je završena treća učiteljijade? O toj učiteljijadi pričaju učiteljice Suzana Mijušković i Snežana Berić. Dobar dan i dobrodošle Dobar u nedelju popodne. Drago mi je što ste pozvali. Šta je učiteljijada? Pa, da kažem prvo, Savez učitelja, znate svi, kao i Društvo učitelja Šapca, se pretežno bavi stručnim usavršavanjem svojih učitelja. I onda smo pre 3 godine došli na ideju da bi možda mogli da se družimo, da znači stručno usavršavanje udružimo sa druženjem i sa sportskim takmičenjima. I tako je zaživela pre 3 godine prva učiteljada koja je bila organizovana na Vlasinskom jezeru. Kako se organizuje učiteljada? Tako što učitelji, jedno učiteljsko društvo iz Srbije, kojih ima 50 i nešto, kandiduje se da bude domaćin susreta, znači učiteljade. Te godine je bilo društvo učitelja Leskovac i prvi put nas je bilo jedno 100 učitelja, možda 103. Prošle godine je druga učiteljada bila organizovana u Guči. Društvo učitelja Dragačeva su bili domaćini i tamo nas je bilo 220, znači udvostručilo se. Ove godine je društvo učitelja Kruševca bilo domaćin, ali su na Kopaoniku u jednom kompleksu odmarališta na Brzeću organizovali treću učiteljadu. I bilo nas je, možete da preračunate, 220 puta 2, 445 učitelja iz 36 učiteljskih društava. I Šapca je bilo nas 10 učitelja iz različitih škola, znači ko je hteo da ide, nisu morali, znači nije bilo moranje da neko mora da se takmiči u nečemu, mogao je da ode samo lepo da se druži i da navija ili za neke ekipe ili za svoju ekipu. Više je bilo organizovano, znači počelo je 23., 24. i 25. se završila učiteljada, petak, subota i nedelja, znači sad u mesecu, kraj meseca septembra. Obično se to organizuje zadnja nedelja avgusta, ali ove godine smo sticajem okolnosti morali u ovom terminu. Bilo nam je mnogo, mnogo lepo, došli smo kao što vidite sa pregrštom, iako nas puno nije išlo, išlo nas je samo 10, ali smo doneli mnoge diplome, o čemu će koleginica Sneža Berić da vam kaže. Snežana, da čujemo u kojim disciplinama su se nadmetali šabački učitelji i kakve su rezultate učitelji postigli? Pa prvo da kažem da je učiteljijada fantastična prilika da učitelji pokažu da nisu samo osobe koje stoje za katedrom ili pred tablom, nego da na ovaj način mogu da pokažu različite talente i veštine. Sportska takmičenja su bila organizovana na jednom visokom nivou i mi smo učestvovali u skoro svim takmičarskim disciplinama. Bilo je takmičenje u košarci, u odbojci, u malom fudbalu, zatim u nadlačenju konopcem, zatim u štafetnim igrama i tako dalje. Mi smo, s obzirom da smo mala ekipa, zaista osvojili pregršt diploma. Osvojili smo znači, treće mesto, drugo i treće mesto u takmičenju nadlačenju konopcem. Osvojili smo treće mesto u disciplini mali fudbal. Osvojili bismo i jedno značajno mesto da, u štafetnim igrama, ali s obzirom da smo ranije počeli da nismo pratili početak, bili smo razočarani, ali smo zato dobili jednu specijalnu diplomu kao jedina ženska ekipa koja je učestvovala u ovim sportskim igrama u Brzeću. Da li su u ovom slučaju išle samo učiteljice ili je bio i neki učitelj? U ovom slučaju su išle samo učitelji. I učiteljice su igrale mali fudbal? Igrale su mali fudbal. Naravno, vi stvarno, kad biste prisustvovali tamo, videli biste da su to fantastične, znači, igre u kojima i osobe, znači, ženskog pola ravnopravno učestvuju u takvim igrama. Ali isto tako bilo je organizovano i takmičenje u pevanju u karaoke. I naše predstavnice su bile zaista fantastične. A osim toga, bilo je i fantastičnog druženja. Kako je bila organizacija? Da li ona napreduje iz godine u godinu s obzirom da okuplja sve više učesnika? Organizacija je bila veoma, veoma uspešna. Zaista ja nisam očekivala prvo kad sam došla i videla onoliki broj učitelja, a zatim i kako je to sve proteklo.
i koliko su ljudi bili zadovoljni i koliko su uživali u svemu tome ta tri dana, zaista, ja mislim, sve pohvale organizatoru. Iz godine u godinu raste broj prijavljenih, odnosno učesnika na učiteljijadi, što znači sledeće godine, kada bude četvrta, očekujemo bar brojku od 1000. Da, da vam kažem, naša pozitivna iskustva će sigurno doprineti tome da se sledeće godine prijavi još veći broj učitelja za tu manifestaciju. Suzana, koliko je ovo bila prilika da razmenite neka iskustva, da se sretnete sa ljudima, sa vašim kolegama, sa kojima ste možda nekada i studirali? Eto, prilike da eto, jednom godišnje ta tri dana odvojite za sebe i za druženje sa ostalim prosvetnim radnicima. Pa vi znate da je Šabac bio jedan centar gde su se učitelji iz celog našeg kraja, znači Loznice i Valjevo, a možda i šire, završavali Pedagošku akademiju. I naravno, tamo smo imali priliku da se sretnemo sa kolegama s kojima smo bili na višoj školi, možda čak i u srednjoj školi. Tako da je to jedno lepo iskustvo. Prvo, upoznavanja ljudi, novih ljudi, saznavanja kako se radi u njihovim školama, razmenu različitih iskustava koje imamo. Naravno, učitelji su takvi da oni 2-3 minuta pričaju, čim je veliki broj učitelja na jednom mjestu, 2-3 minuta pričaju neke normalne teme i onda se začas preokrenemo i ponovo se vratimo na ono gde veliki deo svog vremena provodimo, a to je škola i svoji učenici. Tako da saznamo kako oni rade u drugim krajevima. Šta je bila posebna zanimljivost ove učiteljade? Društvo učitelja Leskovca je ove godine u saradnji sa Ministarstvom prosvete raspisao jedan konkurs koji se zvao KREF, a to je kratki edukativni filmovi na kome su učestvovale škole iz cele Srbije koje su želele da učestvuju sa snimanjem kratkih filmova koji govore marketinški filmovi o njihovim školama. Na tom konkursu učestvovali su i učitelji iz Bugarske, iz Makedonije, iz Bosne, iz Hercegovine i iz Hrvatske. I oni su, pošto su znali da će na učiteljadi da bude preko 400 učitelja, oni su svoju završnu manifestaciju, proglašenje pobednika koji je imao više krugova, rešili da organizuju na ovo mestu. Tako da smo ujedno imali priliku da pored učitelja iz Srbije budemo sa učiteljima i iz Makedonije, i iz Hrvatske, i iz Bosne, i iz Bugarske i da s njima također razmenimo iskustva i usput vidimo na koji način su oni to predstavili, njihovi učenici predstavili svoju školu. Nadam se da će, pošto će konkurs biti i do godine raspisan, da će i učitelji neka škola iz našeg grada učestovati na tom, a možda i osvojiti neku nagradu. Mi učitelji ne mirujemo ni jednog momenta, naročito mi učitelji u našem gradu, tako da smo sada u pregovorima za dva projekta koji ćemo da radimo sa našom lokalnom, sa našim gradom Šapcem. Prva će biti školica koja će da radi subotom u prepodnevnim časovima, pomoć roditeljima i učenicima koji ne mogu baš lako da savladaju gradivo ono u školi od prvog do četvrtog razreda. Nadamo se da ćemo na takav način im pomoći da oni brže savladaju svoje gradivo i da tako stalno nadograđuju svoje znanje. A drugo, planiramo da raspišemo jedan konkurs sa gradskom upravom, likovni jedan konkurs gde će učestvovati učenici od prvog do četvrtog, a o tome ćemo verovatno pričati u nekoj od sledećih vaših emisija. Uvijek ste nam dobrodošli sa lepim pričama, pričama koje se tiču učitelja i koje se tiču naše dece. Hvala vam. Hvala vama što uvijek imate razumevanje i pozovete učiteljsko društvo da vam gostuje.